ska vi välja. Kommer du ha så lyst? Han är jäga och att inte i marknaden. Finns det inte på marknaden? Han är kutsch. Alltså zim är det inte på tog? Nej, zim är kutsch. Я веля мне кучу интервал. Так устану, високую кучу. Поиск. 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 Пора послать мне по дрову, я беру себе. Пора послать мне на дрову, я тут куча найду там. А? Да послать мне по дрову. Ой, я уже буду падать дрова, что я буду падать. Все я буду падать. Не испадь. Не испадь. Не испадь. Что не испадь? А, мой брат, как Марко, дрова, как я бил, как я бил. Мой брат, он бил с ним. Он в Дересе, в Лишты. Как он в Лишты? А, ну, я познал, да, либо мой брат, то был Лики, да, был ты сам. Сигурно, не был Лики. Был я. Марко. Он на поделе в Лишты. Ну, что ты? По небе, не под Марко, на Лишты, он есть, то ебал. Кого ебал? Не, Марко, подубивши не был. Подубивши не был. А и твой брат, и Марко, суть листы, я? Да. Ако ви поделиш? Како си, како то дошле другар, па ти Марко, ако си ебеш ним тогава? Ме, питава мене никол друг да хоче, да си Марко хочу. А ето нега прео да... Марко бил ту? Не, он бил тогава ме цикро. И пошто он бил спала са ту, са ту бивши спала девойки. Лази на кучи, аз сме за тепа. Аз сме като чему да... Моро да спрат. А како си, како то изгледало, като ти казал такова? Не, ако си кревет, браво ще кревет. А што е, си се вече или си дозвече? А си га видела голок или? Оба двое. И ништа, не? Что ти реку? Па ништа, каже, ти ме па... Ну, ја нисам хтела, па ја сам река... Ју, баш ми га жала. Ја ќе те ставам дружа. Добро, и? Отиша брат, оше дяда, ми каже, дет мамко, каже, ти што бралице? Каже, ми не оше зашим неки паса ити. На брзарата, каже, ајте. Ага. И де си? Де си? И ми отидам око... Dobro. I završimo za 20 minuta posla. Dvako se bova mi je duđi ovo prodanje. Ne, nisam. U sobu, on mi je duđi smo posla. Gdje bi u te spine? Gdje sam je spala tad. A Marko? Ne, tad je, ne, baki, bila sam tu. Već kako me bunite. To da je bunite, to priču materi. Si da spava. Ne, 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 bila sam truna kad sam bila sam. Sina spavala. Pa da, ti sina je spavala u stomažu. Peto mjesecu se jebala. A zato je on posle zvao Inko da proveri u tebi? Jes. A reci mi, a kako nije došlo za tih 20 minuta, gdje je tva prodavnica? Pa, ti imamo stavu. Ovo stavu da popipe, neko pivo. Pa, nije pivo. I reci mi, čekaj sad, i kad je došao, ali ste mi ne došli, ja? Da, i ono lepo, da bi taj rekao. Kudi si? Šta mu je rekao? Rekao da ima odpust. Ja, Marko? Šta je rekao? Rekao taj da imamo odpust. Kad, odmah? Da. Što je što sam jebo divno? I što kaže Marko? Kaže, dobra. Možeš? A što misliš da se njih dvojice nisu dogovorili? Što ovaj rekao? Pa oni se druže, druže se zajedno jedan sada. A šta ti misliš, pazi ovo? A si mi djete pomislao da Marko njemu nije rekao kao da ide da prodavnici, a ti da je okolik divno? Peži ki sin. Aha. Ti su jebeš ti više puta, ne? Ne, ne, samo tako. Još? Nije, pošto sam nisu ni vidjeli, on je došao da ga traži. Koji? Dara Matka, kažem. I Matka je baš sad bio u prodavnici, nije ga mnogo nađe. Ti se sadim. A što ono što je da mu kaže, što nije čuo, što nije sakrio? Pa to što sve kaže, jedan drugo sve kaže. Pa ako se tako dobro drugari, drugari kako mogu da spavim sa tobom? Ti ga htjela. Pa i on htjela njegovu ženu, ali ona mu ne da, nije htjela da. A šta treba on da je druža? Da mu se osjeti kao je. Nije mu posebno Čekaj, budu drugo sve. Pa, nema te dan što se radi. Može se i dovati, da može našli. Šta ćeš trgati? Hoćeš ponuda ti vozim? E, pa imam ja. Će dođe Vika. Dobro, Vika, ali kad se vodi? Vodeš, vodeš ili se vodaš? No, neće se vodan ću da vodim, ja ću da položim sve kolo. Ti, a? Zna da korvaniš? Pa, znala, pismena sam, položila bi
Dobro, ovdje šta će biš baneta? Ali ovdje neću, neće pred kamere, rekao sam. To je bilo... Nema kamera? No, i da nema, neće pred kamere. Neću. Može i vama. Ono noć išlo u štalu, sve čizme kaljeve ostale tamo. Pa bila sam da ga čekam, da što pričam. Za se jebe. Neki posao daš. Da se još neki posao daš. Da, ali posao je dan, da vam nema ništa. Uvijekla sam se. Alo, Brko, ajde zove prozir, molim te. Pozdravi ga, Maco. Daži mu da mu čestitamo na izvodu. Tako da ga ono ne vidi, ubići ga trgoliko. Kaži ti meni, koja ti od ove dvije izgleda da više voli kurac? Pa ne znam, možda ga dve. Jedna mora više da ga voli. Ana se ga ne. Što ja? Što ja? A je svidla kad se ona poljubila će ja duša? Ma ovdje ja sam. To ja sam, nisam rekao usno. Nisi rekao, znam. Mi smo najbolji drugari. Ništa. Čekaj, Lazi. Neću. On školke, volike, ko džin. Ko džin? Yeah.
pušti u društvo. I ti prema izliđeš u gaćama na nogu te vidi tamo što ti vidi. I ja ću vas ti u bolest, mama, ne vidi. Idi u pete, u peranđelu.